Potpuna transformacija u jednom danu. Zašto da ne? Smenli efektni trendovi dominiraće ovog leta i proleća, stručnjaci za kolor kose već su izdvojili boje za kosu koje će biti popularne u letnjim mesecima. Svetska frizerska scena nam je negde pred novu godinu spremila da će se nositi crna kosa, bakarna, zlatna, ali ono što kod nas žene traže, što se primećuje i što onako na tronu je bakarna boja kose za predstojeću sezonu. Proleća žene uvek traže potpuni hair makeover, znači to je potpuna transformacija u stilizovanju frizure, šišanja i boje kose. I to je ono što mi nekako najviše volimo da radimo, kad vidimo tu transformaciju. Hladno vreme i niske temperature koje su iza nas i tekako su uticali na našu kosu. Međutim, dolaskom proleća kosi treba obezbediti dodatnu negu. Ono što ja uvek ponavljam, najbolja nega za hidrataciju kod kuće je ricinusovo ulje, 2 sata pred pranje, a mi u salonu Vanilla Square radimo inovativnu terapiju za hidrataciju kose hialuronom. I za 4 terapije kosa nam je potpuno oporavljena, ishidrirana i spremna za leto. Kosa sa volumenom, zdrava, otporna na lomljenje i bez ispucalih krajeva. Sve su to atributi atraktivne frizure kojima svi teže. Zato slušajte savete stručnjaka i vratite sunce vašoj kosi.